Milice. Da. Čiji Arnold je bolji? Milica Pavlović, Aleksandra Prijović, Teja Teirović. Aha. Mm-hmm. Ajde sad. Pa sva tri albuma su različita, to mogu odmah da kažem. I volim sve tri. Od malena zaista Milicu Pavlović, Aleksandru, ali neko ko je meni omiljen zaista je Aleksandra Prijović u njen način pevanja. Negde su te i proglašavali njenom naslednicom, ako se ne varam. Mislim, bilo je nekih priča. Pa, meni je Aleksandru od početka mog, da kažem, poredi dosta po pevanju. I Aleksandra mene dosta i podržava. I na mojim početcima. I ja nju zaista i verovala sam i ovim putem bih, naravno, sve tri su velike zvezde, tu nema šta. Teja Tairović takođe, mislim, fenomenalan album. Milica isto, ali meni što je onako najbliže mom nekom jeste Aleksandra Prijević. Da li je Dačić bolji pevač ili političar? Pa, političar. Ok. Kako se bolje izgledaš? Pa, trudim se, treniram, trudim se da sve bolje izgledam. Našminkam se, stavim krem uveče. Pojedam avokado. Normalno. Trudim se da se hranim zdravije i tako. Avokado možeš dubati. Da, okej. Tako da, eto. Kako si rekao, kuvano posle šest? Posle sedam, samo kuvano na kašik. I to je to. Ivana. Molim. Kako se smiješ svaki put? Postoji li neka pesma, preskačam nešto, namerno neću. Postoji li neka pesma za koju ti je žao što je nisi snimila? Od nekih mojih koleginica, jel? Da. Pa ima dosta dobrih pesama koje bih volila da su moje, ali ima i dosta novih projekata koje još uvek nisam završila i postoje neke pesme, neke demoji koje sam odbila na prvo što mi je sad krivo, a što tek treba da izađe, tako da čućeš. Znaće se šta sam to odbila. Da li su tvoji roditelji lako prihvatili to što si izabrala da budeš pevačica? Pa morali su da prihvate. Neko je pa. Da, moji roditelji stvarno podržavaju u svemu i nemaju problem sa tim. S kim si prijatno družiš od ljudi sa estrade? Pa znaš kako, ja nemam sad sa Milicom, to je to. Ali ja generalno nemam puno prijatelja i sa estrade, imam dosta kolega i koleginice sa kojima sam u super odnosima, ali da sada nešto pijemo kafu privatno, nemamo taj odnos. Šta bi promenjalo u svoje prošlosti? Nemam šta. Koja Sanjina pesma s novog albuma ti se najviše dopada? Pa meni je možda Remek delo omiljena trenutno. Dobro, hvala.